Pošto jako često pitanja od naših pacijenata dobijamo o Hollywood Smile proceduri, odlučili smo da napravimo video i objasnimo šta je Hollywood Smile procedura. Hollywood Smile procedura je ništa drugo nego kompletna rekonstrukcija gornje i donje vilice, koja se može raditi uz pomoć implantata, ukoliko pacijentu nedostaju bočni zubi, uz pomoć navlaka bez implantata, ukoliko pacijent ima većinu zuba, ili kod perfektnog zagrižaja i položaja zuba, se može Hollywood Smile raditi i sa fasetama. Najčešće se izrađuje navlakama, uz pomoć ili bez implantata. Znači, kompletna rekonstrukcija gornje i donje vilice navlakama u belim bojama se naziva Hollywood Smile. Šta to znači? Ovo je paleta boja. Samo ove 4 ovde boje se mogu karakterisati kao Hollywood Smile. To su bleach boje. Ovo sve ovde su druge stare boje A1, A2, A3 koje se maltene više ne koriste. Znači, ovo su bleach boje. Najbolje je bleach 1, 2, 3, 4. Ko želi da ima dovoljno jako bele zube, bira bleach 1. Bleach 4 je nešto, da kažem, malo žućkasto i prirodnije. Važno je napomenuti da kad dođe proba zuba, zubi nisu gotovi i može se uvek zažutiti malo, ako se izabere recimo bleach 2, može se preći u bleach 3. Ne može se izbeliti iz bleach 3 u bleach 2, to je jako važno da pacijenti znaju. Šta je sama navlaka? Ovo je recimo primer bez metalnih navlaka koje su izrađene u bleachiran boji. Ovo je primer A2 boje, ovo je konkretno most, ali sam ovaj jedan deo je navlaka, pa puta koliko ih ima u ovom mostu. Ovo su konkretno fasete, znači da kažem da je to kao pola navlake. Ovo je jedan Hollywood Smile koji je gotov, ali je bio veliki put da se dođe do ovoga od ovog. Znači, pacijent se javio samo sa 4 prednja zuba i sa donjim prednjim zubima, ugrađeni su implanti u bočnim regima, čekano je par meseci i onda su izrađene sve navlake. Znači, ove bočne navlake su navlake na implantima, ovo su navlake na prednjim zubima i to sve zajedno daje ovakav rezultat. Znači, Hollywood Smile procedura, bleach boje, kompletna rekonstrukcija, najčešće navlakama, uz pomoć implantata kada nema bočnih zuba. To je to.